Dobro veče ljudi i dobrodošli u još jedno izdanje vaše najdraže Top 10 liste. Večeras smo ponovo zajedno sa talentovanim gostima, fenomenalnim muzičkim novitetima i najsvežijim estradnim vestima. Verujem da s nestrpljenjem čekate da vidite ko je to ove nedelje uspeo da se nađe na Top 10 listi, ko je to zaslužio veliki broj vaših glasova, tako da idemo odmah na muziku. Moje ime je Mina Batak i kao i svake nedelje bit ću vaš vodič na ovom zanimljivom putovanju. Kao i svake nedelje, za vas smo pratili taj težak život naših estradnih zvezda. Naravno, izdvojili smo samo najzanimljivije i najaktuelnije. Verujem da ste spremni jer sledi rubrika Sada estrada. Naša pevačica Marija Šerifović krstila je sina Marija. Svečani čin dogodio se na dan njene slave Sveti Vasilij Ostroški u hramu Svetog velikomučenika Dimitrija u Beogradu. Krštenje malog Marija je obavljeno u krugu najbližih. Nakon krštenja organizovan je ručak za porodicu. Da podsjetimo, Marija Šerifović je krajem prošle godine dobila sina Marija, kog je na svet donela surogat majka. Marija je za medije izjavila da joj se život promenio od kad je na svet došao njen prvenac Mario i kaže da se dugo spremala za taj trenutak. Bezbroj puta zamišljala u glavi kako će to izgledati, ali taj osjećaj je ipak rečima neopisiv. Nešto najposebnije, toliko emocije od kojih stane svaki drugi osjećaj. Marija je izjavila da se snalaze sjajno za sad, da je on divan dečak i da se stalno smeje. Ako je on trebao da se desi da se ja promenim, onda neka je, rekla je Marija Šerifović. I sada je svima jasno značenje njenog novog albuma i pesme Dolazi ljubav. Mlada muzička zvezda i ćerka Svetlane Cece Ražnatović, Anastasija Ražnatović, vraća se na muzičku scenu. Na veliko iznenađenje publike snimila je duet sa ćerkom folkera Mileta Kitića, Elenom Kitić. Kako smo uspeli da saznamo, njih dve su pre nekoliko dana otpevale pesmu u studiju, a svi komentari ukazuju da su njih dve idealan spoj. Da podsjetimo, Anastasija Ražnatović i Nemanja Gudelj venčali su se prošle godine u leto u manastiru nadomak Beograda, a ovom svečanom činu prisustvovali su samo najbliži članovi porodice i kumovi. Nakon venčanja prešli su u novi dom, kuću koju je Nemanja kupio na Španskom primorju. Iako se pričalo da je Anastasija stavila tačku na snimanje novih pesama, istina je drugačija, na radost svih onih koje vole sve što je radila Cecina naslednica. Sa nestrpljenjem čekamo da čujemo taj duet o kome se toliko priča. Završilo se 68. takmičenje za pesmu Evrovizije, koje je održano u Malmeu zahvaljujući Loren, koja je odnela pobedu 2023. u Liverpoolu sa pesmom Tattoo. Na ovogodišnjem takmičenju koje organizuje Evropska radiodifuzna unija učestvovale su 37 države od mogućih 56 koje su članice Unije. Pobedu je odneo predstavnik Švajcarske Nemo sa pesmom The Code, dok se naša Teodora našla na 17. mestu. Srbija je kod žirija zauzela 18. mesto sa 22 osvojena poena, dok je od gledalaca Ramonda dobila 32 poena. Favorit žirija bila je Švajcarska sa 365 bodova, ali je zato favorit publike bio naš komšija, predstavnik Hrvatske Marko Purišić, poznatiji kao Baby Lazanja sa 337 bodova publike i 210 bodova žirija. I samim tim bio drugoplasirani na ovom takmičenju sa samo nekoliko poena razlike, što je ujedno i najbolji rezultat ostvaren od strane Hrvatske kao nezavisne države. Treća je bila Ukrajina, a na 4. mestu Francuska. Predstavnik Švajcarske Nemo Metler
rođen 1999. godine u švajcarskom gradu Bijenu, svira violinu, klavir i bubnjeve. Peva, repuje i izjašnjava se kao nebinarna, odnosno polno neutralna osoba. On je izveo pesmu koja je mešavina drum and bassa i opere, a na bini je pokazao savidnu kondiciju balansirajući na ogromnom okretnom gramofonu, pevajući visoke tonove, dok je refren inspirisan Mozartovom čarobnom frulom, koju obično peva sopran. Ovo je treća pobjeda Švajcarske i prva nakon 1988. godine kada je u Dublinu pobedila Celine Dion. Posle toliko godina vidimo se u Švajcarskoj 2025. Popularnost društvenih mreža ne prestaje da janjava, pa tako posle pomame oko TikToka sledeću eksploziju popularnosti nosi platforma OnlyFans. OnlyFans je pretplatnička usluga na internet sadržaj sa sedištem u Londonu, koriste ga prvenstveno seksualni radnici koji proizvode pornografiju, ali i autori drugih sadržaja kao što su fitness instruktori i muzičari. Sadržaj na platformi dodaju korisnici i naplaćuju putem mesečnih pretplata, napojnica i opcija plaćanja po pregledu. Autorima sadržaja plaća se 80% ovih naknada. Popularnost ovog web sajta naglo je porasla tokom pandemije COVID-19, pa tako od maja 2023. OnlyFans je imao više od 3 miliona registrovanih autora sadržaja i preko 220 miliona registrovanih korisnika. Među tim autorima nalaze se i naše starlete, učesnice reality programa Zadruga, pa i naša košarkašica Milica Dabović, koja bez stida ističe da to radi kako bi sakupila novac sinu za školovanje. Ali uskoro će pretplatnici imati priliku da na ovoj platformi uživaju u slikama i videima naše pop dive Jelene Karleuše, koja je šokirala javnost svojom objavom da će se uskoro naći među autorima sadržaja ove platforme. Karleuša je nedavno izjavila da je Instagram postrožio svoje pravila oko objava i da njene golišave fotografije često budu prijavljene kao neprimerene. To je nedavno dovelo do sankcionisanja njenog Instagram profila, a ona uživa da pokazuje svoje golišavo telo, koje, kako kaže, izgleda brutalno. Da li je Jeca pohrlila da iskoristi lepo i korisno, pa tako uzme deo svog zasluženog kolača, ili joj jednostavno nedostaje ta uskraćena sloboda umetničkog izražavanja na Instagramu? Procenite sami. Dragi moji, ove nedelje je sa mnom u studiju jedan pravi gospodin, pevački biser i osoba sa fenomenalnom energijom. Ovaj perspektivni pevač imao je prilike da okuša svoj talenat i svoju sreću i jednom od najvećih pevačkih takmičenja u regionu, Zvezdama Granda. A danas jedan od najtraženijih pevača s naših prostora i u dijaspori i šire. Gotovo ne možemo da ga uhvatimo. Dakle, čovjek je svaki vikend zauzet, ja ne znam kako on uspeo da nađe vremena za nas i za ovo gostovanje. Pored te sjajne energije koju posjeduje, poznat je i po fenomenalnom smislu za humor, ali i po pojavljivanju u medijima, povezivanju sa nekim skandalima. A mi naravno sada ćemo imati prilike da vidimo o čemu se tu zapravo radi. Marko Paunović, pevač, večeras je moj gost. Marko, dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče Mina, pre svega hvala ti na ovako divnoj najavi. Pa potrudila sam se, neću da lažem. I čast Morala mi sam je da ispuštujem to što si došao, a poslije ću reći pod kojim uslovima našim gledalcima. Pre svega hvala ti na ovako lepoj najavi, čast mi je da sam u tvojoj emisiji gost. Jako se prijatno osjećam ovdje, divno izgledaš i zaista mi je zadovoljstvo. Hvala takođe, došao si vrlo reprezentativan, neki bad boy styling je u pitanju, koža, lanci, katanci, idemo. Pa jesam, u tome se najprijatnije osjećam, to sam ja, otprilike u jednoj rečenici. Da, Marko, moram ti se zahvalim, evo da kažemo i našim gledalcima, ja znam da si ti oduševljen mojom pojavom, to si rekao dosta puta, ali čovjek je došao sa infuzije, ljudi moji, u emisiju da gostuje. Da, ovo je živa istina. Živa istina. Pa znaš kako, ti i ja kad se nešto dogovorimo, ti znaš da to mora da bude ispunjeno. Tako jedino je. Da me, ne znam, spreči nešto da ne mogu da ustanem iz kreveta pa da ti otkažem, ali stvarno smo se dogovorili i ja sam održao reč i po tim uslovima sam uspeo da dođem da ti ispoštujem. Nema šta, pravi profesionalac na delu.
Marko, moram da te pitam pre nego što krenemo sa muzikom, kakvi su naslovi po portalima? Šta je čoveče? Piše da si dolazio pijan na snimanje Zvezda Granda. Piše da to uticalo na tvoju karijeru, da si bio miljenik žirija, ali da si se prosto nedolično ponašao. Je to istina ili je to samo ovako neki trač? Ja, od čega da počnem? To je malo duža priča, ali imamo vremena mi za to. Ajde, hoćemo kasnije da se dotaknemo te teme. Ajde. Da vidimo prvo šta se dešava sa muzikom, ali posle obećavaš da ćeš mi ispričati. Hoću, obećam. Ajde, evo. Idemo onda na 10. mesto, dragi moji, da malo igramo i pevamo. Ove nedelje se na 10. mestu nalazi jedan mladi izvođač koji je u poslednje vreme sarađivao sa našim brojnim pevačicama, sa nekima se posvađao, sa nekima je ostao i u dobrim odnosima. On ima vrlo unikatno ime i vrlo unikatnu pojavu. Dakle, na 10. mestu slušamo Albina sa pesmom Eros. Ej, princezo, lutam po Evropi, ne znam gde smo. Ljubav ne kupuje se keš, ne, cijenice raširile su se. Smiri me, aj, ma daj princezo. Crno telo miriše Versace Eros. Mislim da mirišeš na mene još od letos, Bežim od sudbine, kroz crveno novim bencom juriš me. Ma nisi svjesna, mala, kako to me ubija, prođe me jeza. Kad me u mraku nađeš uz nama, u tebi kraljevska, azurna, krv je plave boje. A tako si mi natural, znam da nema bolje. Najjača si kad se saviješ, naokolo lete latice. Pa šta je Gianni, bez Versacija. Ovi je senzacija. U očima si mojim plivala, ma koje si sve zvezde skinula. Ko po vodi da hodaš na štiklama, da bi pijana me dodirnula. I ti princezo, crno telo miriše Versace Eros. Mislim da mirišeš na mene još od letos, Bežim od sudbine, kroz crveno novim bencom juriš me. Evo nas ponovo u studiju, bio je to Albino i pesma Eros. Nadam se da ste uživali u ovom novitetu. A sada, ja imam dobro pamćenje, tako da Marko, hajde da nam ispričaš šta se to zapravo desilo i da li su portali plasirali prave informacije. Pa znaš kako, ti znaš da ste vi novinari uvijek željni senzacionalizma, znači da od muve napravite slona, da neku vest prezentujete publici konstantno. To je sve show business. Naravno, znaš kad na onim portalima non stop ti iskače na svaki 5 sekundi, pa reko, dakle više ljudima ovo nepristručnih izvora informacija. Da skratim priču, konkretno to se desilo u backstage-u Grandovog studija. Evo šta se konkretno desilo. Naime, pevači koji su u takmičenju su obavezni da se pojave u studiju u 12 sati u podne ili u 1, slagaću vas, ali negde tako oko podne da se pojave, a izađu na scenu da pevaju u 5, 6, nekad i 7 uveče. Znači vi sedite 5, 6, 7 sati u studiju gde ne sme muva da se čuje, gde ima mnogo ljudi koji učestvuju u projektu, znači direktor te produkcije, svima nama poznat, mnogo takmičara, tu ima mnogo tenzije, mnogo ljudi i mnogo velika organizacija. I onda šta čoveku drugo da preostaje nego da popije jednu rakijicu? Što veli da zarakijamo? Šta čoveku drugo preostaje nego da popije jednu rakijicu, da nazdravi, tu je bila i neka koleginica moja s kojoj sam popio 2 rakijice, neko je to fotkao, odmah je ispalo to tamo kako sam ja, ne znam, bio pijan, prosto gleda vas, znate da će da vas u žiriju sluša sam krem naše estrade, znate da vas gleda u proseku 2 miliona ljudi, vi sad treba da izađete da pevate pred te ljude, a psihološki moment je taj da ste vi u iščekivanju 5-6 sati. Zamislite to. Znači, u suštini rakija je bilo neke medicinske svrhe. Jeste, rakija je bilo medicinske svrhe i onda su to oni napumpali, mada tu i ima drugih faktora. To su prvo objavili bosanski portali, pa su naši samo prepisali. Da. Pošto, moram da budem iskren, u tom periodu kad sam ja bio te produkcije, bilo je veliko favorizovanje pevača iz Federacije Bosne i Hercegovine. Da me ne sudite pogrešno, nemam ništa protiv tih izvođača, apsolutno su svi kvalitetni, ali pošto je tržište u Srbiji postalo prezasićeno,
bilo je potrebno da se malo pojača, da kažem, broj ljudi iz Srbije. Odnosno da se smanji broj pevača iz Srbije, da se poveća broj pevača iz Bosne i Hercegovine, jer je tamo to muzičko takmičenje bilo najgledanije. Znači to ja samo kažem iz mog ugla, to je neko moje mišljenje i verujem da se dosta mojih kolega slaže se. A kaži mi, evo sad si pomenuo baš to sam htjela i kasnije te pitam, već se nametnula tema, da li ima protekcije? Znači ima te protekcije, ima to guranja nekih pevača, gdje se to primećuje na takmičenju? Pa ja lično nisam video, znaš, ne mogu da pričam nešto što nisam video. Ali evo sad si rekao da ipak malo guraju više pevača iz Bosne. Pa da, guraju iz prostog razloga produkcija, iz prostog razloga što, kažem vam ja, recimo kada odem negdje u Srbiji, neko će me prepoznati, neko me neće prepoznati. Ali kad odete u Bosnu, kad odete preko Drine, ljudi moji, vi ne možete verujeti. Znači, mene na graničnom prelazu policajac pusti jer me prepozna, iako nisam imao zeleni karton. Eto, to je jedna anegdota, ranije je potreban bio zeleni karton za Bosnu i Hercegovinu, ja sam često išao za Banja Luku da gostujem i policajac na granici me pustio jer me prepoznao. I oni svi masovno... Toliko je zapravo gledano to takmičenje? Masovno je gledano takmičenje, a u Bosni i Hercegovini došlo do dosta smjene generacija pevača, dosta tih pevačkih legendi su ljudi umrli, tamo su potrebne neke nove zvezde, a nas ovdje već mnogo ima. Tako da mislim da su, a u toj emisiji u kojoj je to napisano, potrebno se tako da su pevači iz Srbije svi bolje pevali, a da su svi pevači iz BiH ispali. I onda sam ja tu negdje napravio neku paralelu, jer je prvi portal koji je to objavio je portal iz Sarajeva. Tako da mislim da to nije slučajno. A naši mediji su to naravno ženi senzacionalizma samo prepisali. Eto čime se u stvari služe ljudi. Da, tako da ja mislim iskreno... Koliko je to stvari dublja priča od onoga što smo imali prilike pročitamo. Da, nisam nikada o tome govorio da neko ne bi prepisao neku negativnu konotaciju, ali evo sada iz ovog ugla... Znači imamo ekskluzivu, Marko. Da, naravno. Hvala eto, ti imaš čoveče, ekskluzivu, znači. ali opet kažem, to je samo moje mišljenje. Eto, možda ja grešim, ali to je samo moje mišljenje, a verujem i dosta mi je politički odgovor, lepo si se ogradio, se stvari rekao suštini. Svaka čast. Jesi li spreman za još malo novog ritma? Te idemo da vidimo šta su naši gledalci izglasali, šta žele da čuju u emisiji. Mi smo došli do 9. mesta. Na redu je dama koja u posljednje vreme svoje fanove konstantno obraduje nekim novim pesmama, novim albumima, novim koncertima čak. Na 9. mjestu slušamo Milicu Pavlović sa potpuno novom numerom Ona nosi Pradu. Da udari kao armija, da te osvaja, ali ne dam ja. Pustit ću je 2-3 dana da živi u snu, da se dokaže u mom krevetu. Misli da još ima nade, od mene da te krade. Ona nosi Pradu, a ja samo grudi gole, pa će stare rane jače da je bole. Pradu puca u ekstazi, šteta što će lutka sama da se mazi. Marko, čuli smo Milicu Pavlović, jel je poznaš možda privatno? I ona isto bila učesnica Zvezda Granda, sad ne znam da li ste u istim sezonama, niste bili u istim sezonama, ti si bio pre nje, jel tako? Ili ona bila pre mene, godinu ili posle, da, uglavnom jedna sezona je razlika. Poznajem Milicu, kako da ne, jedna divna devojka, stvarno koja se izborila dosta na ovom estradnom nebu u svojim velikim ulaganjima u sebe, radu na sebi. Čak smo imali prilike i da nastupamo zajedno, stvarno jedna fina devojka koja je imala od početka cilj šta hoće i uspjela je u tome, meni je jako drago da je ona tu gdje jeste.
A šta misliš, zbog čega je, verujem da ona radnik, da je dobra osoba i sve, ali zbog čega je ona toliko na udaru medija, zbog čega se toliko i ljudi, ne dopada se ljudima, komentarišu kako je prevarant, komentarišu kako se folira, šta misliš, zbog čega je to tako? Da li ljudi pokušavaju nekako da unize svakoga ko nešto uradi svojim radom? U Srbiji se ne prašta uspeh, generalno. Ne kažem da su svi takvi, ali ne prašta se uspeh. Mislim, da se ne lažemo, Milica nije neki vokal vrhunskog kvaliteta, ali ona je to nadomestila svojim radom, svojim spotovima, svojim ulaganjima i onda to nekome bode oči. Nekome je možda bolji pevač, ali nema taj X-faktor. U ovom poslu ima mnogo sujete, da se ne lažemo, mnogo sujete ima. Znači, previše sujete. Ko nije sujeta, taj laže. Opet kažem, to je samo moje mišljenje. Tako da Milica je neko ko se izborio sve svojim radom, a prosto takva je pojava, takva je energija da nikog ne ostavlja ravnodušno. Da ne kažem kao Karleuša, znači ili je voliš ili je mrziš, ali uvek ćeš značiš ko je. Uvek ćeš imati neki dojam o njoj, niko nije ravnodušan, što je opet jako dobro za posao. Jer ti ljudi znaju ili po dobru ili po zlu. Naravno, tako da što kaže Seka Aleksić, samo mi stavite što veću sliku i to je to. I nema problema. Pišite šta hoćete. Naravno. Sledi nam jedna pesma koja je ovaj novi ritam, novi malo. Slušaš ove novije klince, ovaj zvuk aktuelan ili si... Pa slušam sve, volim da budem u toku i zbog svirke i zbog repertoara, a i generalno ovako volim da ispratim šta se dešava na ovom našem muzičkom nebu, tako da trudim se da budem koliko toliko upućen. Jesi čuo možda pesmu THC grupe i Breskvice Alo, gde si ti? Jesam, čuo sam. Imaće sada prilike i naši gledalci da čuva i mi ponovo u studiju. Dragi moji, 8. mesto THCF i Breskvica Alo, gde si ti? Uživajte. Svi smo tu, alo gde si ti, čekate se pare. No zaboravi. Brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, čekate se pare. A brate moj, a druže moj, kumovi te zovu i klubovi celu noć. A brate moj, kumovi moji, ne stiži sudbino, noće su spori. Ovo je Balkan, čuće šafa, bam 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 bam. Svaka žurka je ko svadba, braća zovu da dan granda. Ušao nisam u stan dan dva, nisam vezo sam dva. Čaše gore ljubi brat brata, ekipa nam je jaka. Ova noć nema kraja, čaše razbijene sve. Noća spijenog te kući odvode. Brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, brate moj, svi smo tu. Brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, čekate se pare. No zaboravi. Brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, čekate se pare. Marko, ti znaš da mi ovde uvek uvodimo neke novitete u emisiju, da uvek mora nešto se dešava, da bude nešto zanimljivo. Nema istih emisija, nema istih stvari, nema monotonije. Tako se i ovako ti mene inspirisao da jednu rubriku malo izmenimo, da prilagodimo i da vidimo kako ćeš se snaći. Može. S obzirom da si neko ko voli da peva uživo, verujem da ti to neće predstavljati problem. Dragi moji, došli smo i do prve rubrike sa našim gostom u novom ruku gde će nam zapevati pesme posvećene nekim ljudima ili nekim situacijama. Idemo na rubriku Šta ste rekli? Marko, znači spreman si da zapevaš u bilo kom trenutku? Kad god, i pod infuziju. Dobijaš zadatak od mene i otpevaj nam kratko, eto, neki refren, nešto. Može. Znači ne moraš celu pesmu, nećemo, idemo dinamično. Ajmo, brzo da razmišljaš. Ajde. Pesma koju bi posvetio najdražem kolegi ili koleginici.
Možda nam kažeš i ko je i da otpevaš pesmu. Najdražen kolege, evo, posvetit ću moje Keti, moje koleginice s kojom sarađujem, ona voli pesmu od Džeja. Iz reku života plovim kao talas bez svoga cilja, sećanje na tebe tera me na zlo, starivo, a nismo zajedno. Iz reku života plovim kao talas bez svoga cilja, sećanje na tebe tera me na zlo, starivo, a nismo zajedno. Samo ti kažeš Keti, Kaća Grujić u pitanju. Ti si rekao Keti, na koga si Ne, Keti je moja koleginica sa kojom ja sarađujem. Da, Kaća Marković. Dobro, da znamo ko je u pitanju. Pozdravljamo Kaću, nadam se da je uživala. Idemo dalje. Pesma uz koju zaplačeš ili uz koju publika najčešće zaplače, ako nemaš tih momenata. Pesma uz koju zaplačem. Pa znaš šta, nešto nemam A publika taj... ovako uz koju pesmu se razneži kada nastupaš? Znači nešto onako emotivnije. Pa imao sam situacije da ljudi plaču dok pevam, znaš. Uz koju pesmu? Nećeš mi verovati šta se desilo. Sada ne misle ljudi da pevam samo Džeja, ja pevam sve, ali mi se desilo... pesma. Da. Desilo mi se u Boru na jednom nastupu da je dečko došao do mene, bilo je privatna proslava, i stavio stolicu ispred mene i rekao mi sedi. Ja sam seo, on je rekao možeš da mi otpevaš pesmu Živote ženo bez morala. Ja sam rekao naravno, uzeo sam mikrofon, otpevao mu i veruj mi pesma koliko traje 3-4 minuta, njemu su suze išle, znači suza suzu stiže, ja ne znam ni koja je životna priča, ne šta, nisam htio da ulazim u to. On je dečko plakao i gledao u mene, znači ne znam, častio me, dao je neku novčanicu, nebitno, ali je to takav izliv emocija bio i onda su se i meni napunili oči suzama, tako da evo mogu da otpevam sad ukratko. Ajde, ali kratko, zato što nećemo da plaćemo. Znači, ali ćemo kratko pa ćemo posle da. Živote ženo bez morala, kako te samo nije stid, tesna mi duša pa mi dođe da glavo udarim u zid. Eto, kratko. Boga mi, ovo je bilo... Kao odgovor na tvoje pitanje. Divno, tako je. Idemo dalje, idemo na brže ritmove, može? Može. Pesma koju posveti osobi koja te najviše nervira. Ne moraš da kažeš ko je, ali da vidimo šta je to. Pa znaš šta, osobe koje te najviše nerviraju, obično im posvetiš neku psovku. Šalim se, pa ne znam, nisam nikad pevao ljudima koji me nerviraju, viš, to je interesantno pitanje, ali ne znam koja bi to pesma mogla da bude. Stvar, nemam pojma. Možda od Bojana Tomovića, na distanci budimo volje za oboje. Dobar si. Ne daš se prevariti i čovjek se infuzije i razmišlja i dalje razumno, bravo. Pesma koju bi posvetio najlepšoj ženi koju si ikada video. Najlepšoj ženi koju bi posvetio. Pa evo neka to bude od Saše Matića pesma Anđeo čuvar. To je onako meni nešto posebno dragoca. Ti možemo čujemo kratko. U dobru bit ću dobar, u zlu još 2 put bolji. Bit ću ja da dignem te kad padneš i ne dam ti da staneš. I pobesnim ako ljubiš drugoga. Svojih se krila odreknem, jer ne mogu da poreknem da ipak samo čovek je anđeo čuvar. Hvala. Pesma uz koju se najradosnije zaigra. Ajmo, još to. Uz koju se najradosnije zaigra? Misliš ja da zaigram ili ljudi? Ti. Joj... Nećeš verovati, u zadnje vreme mi se opet Bojan Tomović, ja ne znam šta je samo. Znači, taj čovjek mi je non stop u glavi o ovom periodu, valjda što se pojavio ponovo i baš mi je drago da je Vaskrso. Da je Boki vaskrso, stvarno. S prijateljima na sto zajedno da pevamo, a kad novce ugasi, opet vrati mi se ti pa me izleči, ali bez reči, pa onda opet odlazi. S prijateljima na sto zajedno da pevamo, a kad zvezde daju znak, ajde idemo u mrak, pa me raskopčaj, po ko zna koji put, kaži mi da je kraj. Marko, hvala, svaka ti čast.
Snađemo se. Za malo da kažem Petre, izvini. Daj, nemoj ti, Gledala molim sam te jedno tvoje sada. gostovanje na jednoj televiziji pre nekoliko dana. Rekao da vidim kako će baš da peva uživo, da li zna ovaj čovjek da Joj, Bože. peva. Kad voditeljka te televizije ti malo mašila ime, malo da kažem Petre, ali ne, evo, kod nas na Jao, televiziji Bože. ti si Marko. Nećemo o tome, samo morala sam da pomenem. Strašno. Stvarno strašno. Idemo dalje. Idemo na 7. Sljedeće mesto. pitanje. Idemo na 7. mesto, slušamo novu pesmu jedne vatrene ženske koja je također izbacila novi album. Ljudi moji, ove nedelje svi su izbacili nove albume i vi ste to prepoznali i stavili na top listu. Slušamo Teodoru i pesmu Čuka. Radio se stvari bebo koje nisi smeo. Treba da se kloniš, krivit ću za tako delo. Nema posle da se kažeš kao nisi hteo. Sve je crno na belo. Mene nema, za nju sam tabu tema. Ona je oko punto, Panamera. Krmi seva, nema mi se sprema. Kada srta sledi, ako ne prijata scena. Malo si se zaigrao, menjaš me za novi dres. Na njemu broj 2, nije jedna kao ja. Gde god prođem, zemljotres. Ona miriše na ketro, cijena skupa kvalitetno. Sam da te iritira, ona želi biti ja, ona me imitira. Što ti taka lupa čuka? Ja sam ova prva ruka, ej, ej. Bebo što te hvata prva, lovim sve, pazi se. Radio se stvari bebo koje nisi smeo. Treba da se kloniš, krivit ću za takvo delo. Nema posle da se kažeš kao nisi hteo. A pola grada bi upila za moje telo. Žabe zoveš, druga će se javiti na fon. Neka žena kaže birate nepostojeće broje. Ja pijem na zvukaricama, penjem se na sto. I drugog ljubim sigurno. Bila je to Teodora, verujem da ste žuskali uz njen novi hit. Marko, Teodora stalno izdaje nove albume, non stop snima nove pesme, non stop se nešto dešava, a nije jedina. Znači imamo ljude koji konstantno izbacuju nove ploče, a to svakako nije malo ulaganje. A imamo opet ljude koji fenomenalno pevaju, imaju mnogo svirki, vidi se da rade, znači da zarađuju, da se trude, a nikako da dođe do te ploče. I sad kaži mi kako je to moguće, koliko je zapravo potrebno ulaganja u jedan ploč, disk, kako se to već kaže, znači CD, sad više to nije klasičan CD, sad je to sve na YouTube-u, ali koliko je potrebno ulaganja i koliko je potrebno vremena i kako to da neki pevači konstantno mogu da izbacuju nove pesme, a da se neki ne pojavljaju u toliko. Pa vidi, svako bira svoj put, znaš, neki pevači imaju dovoljno posla i traženi su, pa smatraju da nemaju šta da snime ili im se ne sviđa ništa što se tiče ove neke nove produkcije, dok postoje pevači koji smatraju da samim tim što snimaju nešto i budu non stop prisutni u medijima, da će na taj način da urade nešto ozbiljnije u ovom poslu, da kažem, da podignu sebi cenu, da se non stop pojavljuju, da imaju razlog da se pojave u medijima, samim tim što promovišu nove pesme. Vi sada da snimite jedan album, to je otprilike neki stan u Beogradu, stvarno su ti troškovi jako veliki, plus reklama, spotovi i sve ostalo što ide uz to. Opet kažem, svako ima svoj put, neko snima kavere, neko snima nove pesme, neko snima spotove za stare pesme koje nije možda ekranizovao, prosto veliko je tržište, mnogo nas ima, mora da se ulaže, sad da li na ovaj i na onaj način, to zavisi od kolege do kolege. Znači ovi što hvataju bakšiš šakom i kapom, znamo da spremaju novi album. Pa da, pa kako, pa mora od nečega, mislim, to je taj novac, to mora da se preliva, znaš kako je. Kruži. Da, kruži, pa znaš ti znaš kako to ide. Nema. Oj, da. Spreman dalje da idemo, ha? Bližimo se polovini liste, može? Pa imamo još rubrika za tebe, ali malo i da zapevamo. Ajde, samo pucaj. Samo pucaj. Još jedan pevač koji je izdao novi album, nove pesme. Vi ste također i to nagradili mestom na top listi. Čovek fenomenalnog glasa, duge karijere i verujem da se sasvim zasluženo nalazi na ovom mestu. Dakle, u pitanju Aco Pejović i pesma Baraba. Uživamo uz Acu.
Marko, slušaj, jel pevaš Aco Pejović? On mi onako Naravno. djeluje kao da je deo tvog repertoara. Naravno. Koja je najdrža pesma njegova? Pa recimo, Sve ti duguje. Sve ti duguje, da, veo baš onako poznat hit. Yes. Ti dosta pevaš i po dijaspori. Videla sam da nastupaš sa dosta naših pevača, da si svaki vikend si zauzet. Tako je. Kaži mi kako je došlo do tih saradnji? Pa eto, to obično bude neki kontakt preko menadžera. Menadžeri su ti koji ugovaraju te nastupe, oni su ta spona između vlasnika klubova i nas. Ti ljudi se time bave, to je njihov posao, oni su za to plaćeni, tako da obično... Prepustiš se profesionalcima kada je Obično reč to o ide tome. preko njih. Znači, moje je da pevam, da odradim moj deo posla, postoje ljudi koji su, da kažem, zaduženi za to. Sad sve zavisi, ako je neka privatna proslava u pitanju, pa dođu ljudi pa u klub na nastup, pa im se dopada to što radim, pa prave recimo neku svoju privatnu proslavu, onda se dogovorimo ja lično sa njima, sve zavisi, ali u principu menadžeri ili tako neki kontakt. A ko je najteži za saradnju? Mislim od pevača sa kojima recimo si pevao po dijaspori, možeš da nam napraviš neka imena, ili ima neko ko je težak onako, ili neko s kim je onako baš lepo sarađivati, s kim ide sve lagano, ako možda ne deluje tako u medijima. Pa šta znam da ti kažem, evo recimo mene je oduševio Nedeljko Bajić Baja, znaš. On ovako deluje prilično Da, namjerno sam rekao on zato što se on ne eksponira u medijima, mi nikad nećemo pročitati ništa o njemu, nikad nećemo vidjeti, a čovjek takve hitove ima. Radili smo jednu novu godinu zajedno u Švajcarskoj, ja sam otvorio veče, s prvih sat vremena blok je bio moj, ja sam ušao u taj backstage, čovjek je pružio ruku, pozdravio se, ne znam, predstavio se, drago mi je, kolega, kako se zoveš, ne znam, slušao sam malo repertoar, dopada mi se, tako onako lepo smo popričali. Prijatno iznenađenje na estradi. Prijatno iznenađenje na estradi. Namjerno sam rekao njega, jer kažem ti ne eksponira se. Recimo Peđa Medenica, eto anegdota sa nastupa u Austriji. Čovjek je završio svoj blok, ja sam krenuo završni blok, da bi on preko svog menadžera naručio meni neku pesmu. Lep gest, kolege. Da, naručio mi neku pesmu, otpevao sam mu tu pesmu, on je preko menadžera poslao novčanicu da me časti, mene i moj bend, i na kraju posle toga je ostavio mi broj telefona, pošto se on ne bavi komponovanjem, razmenili smo tu kontakte i eto, to su, da kažem ti, neki ljudi s kojima sam se onako i fino ispričao. A videla sam da si pevao sa Đanijem, da si nastupao. Kakav je Đani ovako? Da. Privatno? Pa Đani ti je uvek dobro raspoložen, znaš, uvek zezanje, uvek da se nešto popije, uvek neki vicevi. Znači dovoljno rakija u medicinski svrhe. Pa dobro, on ti je sad više pivski, znaš. Uvek znaš, se javi na aerodromu, gde ste familijo, da ima familijo, uvek, znaš, uvek neka pozitiva, lepa reč, znaš, nikad ga nisam vidio neraspoloženog, stvarno. A je li malko sa među estradnim umetnicima? Pa piju svi, mislim svi, većina, velika većina. To je najblaže što rade, jel da? Pa da, piju svi, leče tremu, leče svašta to ima. Svašta. Da. Stigli smo do polovine liste, Marko, ali pre toga idemo na još jednu rubriku sa tobom koja se zove Ništa me ne pitaj. Naši gledalci su ti postavljali pitanja i idemo odmah. Može? Ajde. Ajmo da vidimo, znači neću ti pustiti da imaš vreme da razmišljaš, odmah onako da mi odgovoriš. Koja je najluđa stvar koju si uradio zbog ljubavi? Koja je najluđa stvar? Čekaj da se setim, bilo je mnogo. Znači ludska ste si prirode ovako. Zaljubljive? Jes. Pa u pripitom stanju sam dolazio tako pod prozor u 3 noću. Tako, to se ne... Jeste lemali? Niš. Braća, očevi? Ne. Dobro, pa to nije, da, ludo je, ali je romantično, ako lepo. Ali sam onako bio malo. Malo je bilo više od medicinske svrhe, jel? To hoćeš reći. Koji su najgori ljudi iz sveta estrade, nabroj 3? Ako mi ne nabrojiš, morat će da padne neki izazov. Znači, ako ne nabrojiš... Nemoj, molim te, bolje izazov. Bolje, jesi siguran da je bolje izazov? Čekajte, pa najgori ljudi. Da, izazov, ajde. Izazov, jel voliš da treniraš, Marko? Pa volim. Ajmo 10 sklekova. Ja. Ajmo.
A izvini, znam, sad se ljutiš na mene. Ne ljutim Ajmo, se. može, 1, ja brojim 2, a čekaj, ovako 3, ovako ćemo 4, niže dole, niže, 5, to, ajmo još 6, 7, 8, 9, još 1, niže, 10, to je to. Evo ga. A sad pevaj Đanija. Nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi, nema me, znam ja dobro da sam kriv. I evo molim zadnji put, samo još minutu ostani, samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. Čekaj, daj malo. Ti si znači tako dobar kolega da pređeš da treniraš ovde. Znam se crvenio ono po lepovima, čovek trenira ovde, ja ga šutiram, on to sve lagano radi, ali neće da kaže 3 to. Znači, ovo je kolegijalnost na nivou. Malo mi to bez veze, znaš, ono, ista smo branša, jedemo isti hleb, sad ja da idem po njima. Imao si gratis trening u suštini. Pa dobro, hvala ti, samo daj neki respirator, malo dođem sebi. Nema, idemo dalje na pitanja. Da li muvaš gošće klubova na svirkama? Pa ne. Ne. To mi je bez veze. To je bilo lako pitanje. Da li misliš da si bolji pevač od nekih koji su se bolje od tebe plasirali u takmičenju i zbog čega misliš da je to tako? Mislim da sam bolji pevač. Šta misliš da u pitanju? Sreća, neki njihov X faktor veći ili neka protekcija nameštaljka, splet okolnosti? Ne, moj loš izbor pesma. Da sam birao neke pesme koje su bile takmičarske, jer je meni to jako bio problem tad dok sam bio mlađi, da odaberem pesmu koja će da pokida, da sam malo uključio mozak više i malo se time pozabavio, sve bih pokidao. To ti garantujem. Izvini, još se sve zvukoristio. Garantujem ti, evo, došao sam malo do daha, ne brini se, ja sam sportista nekada bio, dok me put nije odveo u muzičke vode. Jeste. Idemo još jedno muzičko pitanje. Vidim da naši gledalci dosta prate tvoju karijeru. Napravi 2 izvođača sa kojima bi voleo da sarađuješ i 2 sa kojima ni pod kakvim uslovima ne bi sarađivao. Pa recimo voleo bih da saradnju s Acom Pejovićem. On je nekako gospodin čovek, nekako... Evo, slušali smo ga danas, novu pesmu. Da, super moj album i želimo mnogo uspeha da mu to sve prođe kako treba. Naročito ova pesma Baraba mi se baš sviđa. Eto, Aco Pejović je jedan, a drugi, ko bi to moglo da bude? Da, hajde neka bude Aca Lukase, recimo, on je čovjek. Ace. Pa da. A sa kim nikako ne bi voleo da sarađuješ? Bar jedno ime na Norkri. S kim ne bih voleo da sarađujem? S kim? Iz bilo kog razloga. Pa ne bih voleo da sarađujem sa pevačima koji ne znaju da pevaju. Na primer? Autotune pevači? Dobro, to i nisu pevači, to su reperi. Dobro, a pevači? Pa recimo, šta je nešto najgore što sam... Pokušavam sad dok si zadihan još da iskopam to neko ime od tebe, ali negdje... Pa ne znam, recimo, šta ja znam, Boban Rajević, Dado Polumenta, mislim, tako neki ljudi koji Nisu tvoj fazon, da. Pa nisu, eto. Šta ne bi uradio zbog slave? Gde bi bila ta granica? Šta ne bi uradio? Da, jednu stvar koja bi ti sigurno donela uspeh, a ti nikako ne bi uradio. Pa ne znam, možeš da me pitaš pa da ti odgovorim, sad ne znam šta ne bih uradio. Pa ne znam, da li bi recimo ušao u neki reality? Viš, nisam ni tam razmišljao. Znači to možda i bi. Da li bi se skinuo u Go spotu? Ne. U reality bih možda ušao pod određenim uslovima, higijenskim pre svega. Da, jasno. Pod određenim uslovima bih ušao. Znači ta neka golotinja specijalno, to bi možda bila granica koju ne bi prelazio zbog slave. Pa ne. Taj neki mislim, znaš šta, ja sam čovjek umetnik, nisam cirkuzant, tako da, mada kako je vreme došlo... Cirkuzanti odlično prolaze. Pa da, to se sad ti kažem, kako je vreme došlo, svi ćemo ima svoju publiku, pa da. Svi ćemo otprilike morati da ne kažem šta se sve nakotilo, ali dobro, nikad ne reci nikad, bože moj. Pa trudio bi se da zadržim neku granicu pristojnosti, ajde, da ne pređem neku granicu nek to onda bude odgovor. Vulgarnosti, to neka to bude. Imaš li neki seksualni fetiš i koji je? Eto šta zanima naše gledalce, ja se nadam da su gledateljki u pitanju, da nisu gledalci, ali nikad se ne zna. Pa ajde neka bude seks u prirodi, eto to mi je nešto
lepo, baš onako. Ako ptičice pevaju, travica žulja. To. Imam neko onako lepe neke uspomene vezane za to, ajde neka bude pod vedrim nebom neko ćebence napolju, tako. Fin. I najsočniji trač koji se čuo o nekom kolegi. Najsočniji trač o nekom kolegi. Pa, da kažem, a? Može. Pa, ali da ti ne kažem koje su kolege. Ne mora. Eto. Pa evo reći ću ti Kompromis. ekskluzivu. Na estradi se masovno krade bakšiš. Aha, Znači, ko krade? Ne mogu kažem svi, ali ima ekipa ljudi koja krade bakšiš. Znači ubaci u svoj džep, okrene sio. Misliš pevači, ne podele sa bendom, da, kapiram. Znači, ljudi ga tamo prate, ne znam, ceo dan polomiše se, on dođe, peva, ne znam, 10, 20, 30 pesama ili nebitno, bude tu ceo dan snima, samo ubaci lovu u džep i kući. I onda novi album izdaje sledeće. Na primjer, dešavalo se. O tome smo pričali, da. To je trač. Marko, hvala na veoma iskrenim odgovorima. Svaka čast na izazovu, ovo je potpuno bilo planirano. Sve što treba. A mi smo na polovini liste, bližimo se tom prvom mestu. Na 5. mestu ove nedelje slušamo momka koga smo slušali prethodnih nedelja. Očigledno je njegov opet novi album ostavio velikog utiska na vas. Na 5. mestu Sloba Radanović i pesma Vreme besramnih. Stani u red, oni što su me izdali i nikad nisu priznali, sad predamnom spuste pogled, da mogu izdali bi opet. Stani u red, oni što su izbledeni, jer laži nisu štedeli, sada su im drugi krivi, ostaće nule dok su živi. Ide taj red u nedogled, pljuju me, ćutim svima od reda, to mi je najveća pobeda. Sad u leđa gledaj me, kad u oči lažeš, prema tebi bio sam, na hleb da me mažeš. Došlo vreme besramnih, što boljima sude, uvek plaćam najskuplje te jeftine ljude. Stani u red, oni što nemaju obraz i slave samo tuđi poraz, jer ne znaju za pobedu, u duši nose samo bedu. Bio je to Sloba Radanović sa pesmom Vreme besramnih na 5. mestu. Marko, ti si dosta aktivan i po društvenim mrežama, dosta kačiš stvari vezane za pevanje, gostovanja, neke kavere. Ima li nekih nepristojnih ponuda na Instagramu, na TikToku? Ima li nekih ludaka u inboxu? Imaš nešto zanimljivo podeliš sa nama? Pa ludaka uvek ima. Imaš nekog specifičnog da podeliš s nama neku situaciju? Ima ih više. Pa predstave se tako ljudi neki, treba im recimo lova kao za nešto. Pazi, nisam ljude u životu vidio kao, možeš kao da mi pošalješ novac, ne znam, treba mi, ne znam, za školarinu ili treba mi, ne znam, za, ne znam, tamo nešto ili recimo, evo, čega sam se sad setio, ali to ne mogu da kažem da su ludaci, nego bilo je pitanje, obuhvatalo je da li mi piše na Instagramu. Tipa, posvađao sam se sa devojkom Verenicom, pa ako možeš samo ovu pesmu da otpevaš kao da je pošaljem, hoću da se pomirimo, ako ti nije problem, pazi, ne poznajem ni koje ni šta je, ako ti nije problem kao samo da otpevaš, kao ili godišnjica nam je, ne znam, veze, pa ako možeš... Da pošalješ, aha. Da, to i onda ja otpevam s njim i mislim šta mi teško, 30 sekundi da odvojim za to. I ovako pišu, mislim, ali to su uglavnom neki lažni profili, neki ljudi s kojima se i ne vidi ni koje ni šta je, tako da ja to samo znači, ništa specifično. Pa, ne znam šta, očekuš da ti kažem šta može da bude. Da, pa setio sam se. Ne traži da im slikaš stopala, ne traži da im slikaš stopala i to. Pa ne. Znam da su mi pričale neke tvoje kolege da imaju tih situacija. Nisam imao tako morbidne situacije, ali evo otkriću ti jednu pikanteriju. Imao sam jednu ekipu žena, devojaka,
koje su me ranije zvale, umreže se njih 3 na pozivi i zovu me. Među njima je bila i Miljana Kulić, koja je poznata po tome. Dobro si je podsjetila, vidiš, Da. Miljana je poznata po tome da obožava peva. Tako je, oni su, to je... To je zašto je žena emotivna, vi emitujete neke, razumeš, posebne emocije, posebno. Moguće. I? Nauka to, medicina to, kako bih rekao, medicina to objašnjava kao poremećaj ličnosti. Šta se desilo na pozivu, priče? Pa ništa, one tako mene zovu i drže vezu, ne znam, pričaju tako neke, sad ti kažem šta pričamo, ja nemam pojem, ali oni mene tako zovu, kao da me, znaš ono, kao eto, zovu me, hoće da me čuju, kao da pričaju sa mnom. I opsednute su pevačima, postoje naime ljudi koji su opsednuti sa pevačima, koji proganjaju pevača, koji... Pa zamisli čovječe šta bi bilo da uđeš u reality, šta bi ti Biljana radila, pa ti ne mogu se odbraniš. Pa zvao bi vjerovatno hitnu pomoć kao Mišel Gvozdenović. Možda i gore, izvini, greška, ne, moram da se ispravim. On je zvao vatrogasce. Vjerovatno da je ona upalila tamo neki dinamit. Ili da ugase vatru u njoj možda. Da. Tako da eto to iskustvo se ima. Svaka tebi čast. Srećno u daljim iskustvima. Hvala, znaš, šta sam sve progurao. Dobro sam i normalan. Ovo je samo deo, znači. Ko kaže da si normalan? To još nije utvrđeno. Si ovdje, znači da tu si na granici. Mi idemo dalje sa muzikom. Došli smo do 4. mesta. Slušamo jednog mladog izvođača koji uvek ima interesantne pesme, provokativne tekstove, puno ribu u spotovima. Tako je i u najnovijoj pesmi Petrova. Slušamo 4. mesto, Petrov i pesma Mili. Mala voli taj trip, ima neki tik, stalno hvata me za tik. Kaže da sam taj lik, u rukama 600 konja na volanu bik. Stigao na vreme, ona kasni cijel sat. Vuče bjelo smuta, razbacane cijeli stan. Banka filial, minimal, kriminal. Malo je na filmu, malo ide ilegal. Dama preteruje, da ne verujem šta radi mi to je. X uterujem, pafer pun perije, mi sa periferije. Njene slike u galeriji, pulja pucaju na kameri. Šta se radi da me namami? Sve što na pamet padne ti. Odjebi pogled zaledi, uradi šta ti naredim. Vidi, priđi, zavedi, ljubi me po vratu, preko mene lezi. Vrti pesma, levo desno, budi mirna, tu na mesto. Petrova, a ti nesto, para uzimamo ono resto. Kod nas u studiju je uvek zabavno, veselo, igramo, pevamo, a danas malo i više nego inače, zahvaljujući našem fenomenalnom gostu. Marko, da li si spreman za rubriku Iznenadi? Za tebe smo spremili imitacije. Da. I evo ovdje imamo 4 osobe koje ćeš, čula sam da dobro imitiraš, 4 osobe koje ćeš imitirati. Ti biraš 2 koverte. Može? Ajde. Evo, imamo 4 osobe, vidimo koga ćeš odabrati. Odaberi 2. Evo, ovo ću s kraja i ovo ću, ajde. Ajde, da vidimo ko je u pitanju, otvori, pokaži mi samo da vidim da... Da vidim, ko je u pitanju? Kristijan Golubović. Znači dosta je bilo sklekova, ajmo nešto drugo. Hiljadi. Ne, to nije više sad hiljade i hiljada sklekova. To su sad već milijarde kada naše telo ni ne reaguje na našu muskulaturu. Eto, to je bilo mali deo, treba još. Ajmo još malo nešto. Ali kad pogledam one mostove sa koje sam skakao, kad pogledam Beograđanku gde sam prvi put napao čoveka nožem, ovde vam je reprezentiran Beograd. Bravo, čoveče. Hoćeš još?
Ne, ajmo na sledeću osobu. Ali ako bude telo još, biramo još jednu kovertu, može? Dobro, može. Ajmo. Ajde. Joj, Boban Rajović. Eto, s njim si rekao da ne bi sarađivao, da kako ćeš ga imitirati. Pa ne bi, nešto mi njegov glas ne prija da mi ne zameri, ali stvarno ta visoka frekvencija njegovog glasa meni nekako... Ja bi ovih dana za tebe mala, rispado brana. Zamisliš duet sa njim. Skočio, a ti se praviš luda, kod druga gledaš me. Ja bi ove noći u tvoje oči sa neba zvijezde. I tako dalje, i tako dalje. Ajmo još jednu, može. Mislim da su naši gledalci zaslužili i planirala sam 2 da budu, ali ovo ti ide odlično. Ajmo još jednu osobu. Hajde. Ajde. Eto, ovo je gratis. Ovo prazna koverta, šta? Imitiram. Nema. Šalim. Ide, šta. O, kralj beogradskih splavova, Marko Bula. Marko Bula, taj da vidimo. Evo, sad ću otpevati jednu njegovu pesmu kao on, imitacija, jednu pesmu koju inače jako volim, koja mislim da je njegova jako lepa pesma, koja nije možda toliko nekako postala hit, ali meni je super. Ne vidim te, da li si to ti, oči su mi umorne od tuge, ne znam zašto pitaju me svi, da li pamtim tvoje kose duge i sva sećanja moja voljena, svi moji drugovi, sve što smo popili i ovo večer sad, sutra je sećanje, u mojoj duši cveta proleće. Pamtite me po pesmama moji, jer ne mogu boli da preboli. Jednog dana neću biti s vama, mene čeka nebeska kafana. Ne, ali neverovatno je koliko moć transformacije glasa imaš, svaka čast, eto. Imaš ti više talenata od samo pevanja. Hvala ti, pa kažu ljudi da je to po sluhu, znaš, da glumci inače imaju izražen sluh i da svi dobro pevaju. Da, to je tačno, da, jest. Znaš. Jesi li spreman, Marko, za pobedničko postolje? Da vidimo ko je to na prva 3 mesta. Ajde, ko je to ove nedelje zaslužio i dobio najviše glasova od strane naših gledalaca. Na 3. mestu slušamo jedan duo, veoma zanimljiv. Slušali smo ih i prošle nedelje. U pitanju su reper i čovek koga sam u prošloj emisiji nazvala fenomen današnjice, jer ne znam da li da kažem pevač, reper, dvorska luda, ne znam šta bih rekla. Slušamo na 3. mestu Desingericu i Jacksona sa pesmom Penetracija. Nađe firmetina bar. Da te častim, fukso, da te platim, fukso, da te častim, fukso, da te platim. Da te častim, fukso, da te platim, fukso, da te častim, ali da te poštujem, mrš. Da te častim, fukso, da te platim, da te častim, fukso, da te platim, da te častim, fukso, da te platim, fukso, da te častim, da te platim. Ta mala prešla je, sada na tanu stranu, mala grešna je, pa ješijem u glavu. Mala prošla je, tu regrutaciju, sada došla je na duplu penetraciju. Puna je gica, kešta golica, mala hoće belog princa, al ne na konju. Posle da priča kakav je čiča, keš, keš, keš da mi žicka fulja dok briše njonju. Marko, kako se tebi dopada ova numera i generalno Desingericin rad? Pa iskreno ne dopada mi se. Šta misliš, kako je moguće da on što god da uradi ima prolaz među publikom i ljudima? Pa, kako to objasniti sada da ne budem malo too much? Pa jednostavno lik je skapirao da postoji mnogo debila, razumeš? I iskoristio. Jest. Znači, moja ciljna grupa su idioti. Kapiraš?
I sad ću ja te idiote da udaram patikom, pošto obično izgleda ovi klinci stvarno vole da ih neko bije. Oni su oduševljeni. Znaš, Oni su oduševljeni. Ja sam vidio snimak, sam skoro gledao, gde klinac neki vadi svoju patiku da mu da ga bije svojom patikom. Ili recimo anegdota, evo sad sam se setio da se nadovežem, Rasta u Švajcarskoj lik koji se mnogo znoji, obilno se znoji i stalno nosi peškirić preko ramena kao oni vašarski pevači, znaš, po šatorima. Aha. I lik se non stop onako drži mikrofon jednom rukom, drugom se znoji i klinka iz prvog reda uzima taj znojav peškir kojim se on brisao i uzme i ona se obriše sa tim. Znači ja mislim da su ovi klinci mazohisti. Znači ja mislim da oni vole da ih neko ako imaš onaj bip stavite, jebe u mozak. Razumeš? Znači, kako drugačije to objasniti? On je za mene demonizovan lik, ali pazi, skidam kapu. Da ti za na inteligenciji da ti iskoristiš to. Da ne misli neko da ima nešto lično protiv njega, nema. Lik je za sat i 15 koliko traje njegov nastup uzme nekoliko hiljada eura, znači to treba umeti. Ali da ti nekom, ko njemu daje taj legitimitet, pa daje ta publika koja dolazi. Naravno, znaš, tako da ne krivim njega, ja krivim te klince koji plate danas ulaz 1000 dinara i napune tu diskoteku i dođu da ih neko udara patikom. Pa zamisli tebe da ti neko udari, da te udari neko patikom, da ti pokvari tu lepu frizuru. Vratila bi mu štiklom i to dupo, znaš. Pa to ti kažem, Vratila bi mu štiklom. Ok, ti si umetnik, imaš neki spoj performans. Ja to poštujem, ali da te neko bije i da ti uživaš u tome. Ali što je meni fascinantno, ne znam da li si pratio neka njegova gostovanja, on u studiju, recimo, jedno njegovo gostovanje, on u studiju sa 6 voditelja, on je ispao najnormalniji od svih njih. To moguće, to znači da ima puno idiota generalno, ili kako ti to gledaš? Kako ti gledaš na tu estradnu pojavu? Pa kažem ti, skidamo kapu, mislim da je jako inteligentan dečko, čim je on za tih sat i 15 uspeo da naplati to i da može to da naplati jer napuni diskoteku i taj ulaz koji ti klinci plate nije mali, tako da on je vrlo inteligentan lik, znaš, ja uopšte ne podcenjujem njegove, kako ti kažem, intelektualne sposobnosti, znači treba to znati, znaš, jer mi pevači nekad pevamo satima, pevamo noćima, pevamo, ne spavamo, idemo sa nastupa na nastup, idemo sa aerodroma na aerodrom, znaš, čuvamo taj glas, pa nas grebe grlo, pa... Sa infuzije dolazite na gostovanje. On dođe sat i 15, malo trange frange i neko kosomića jura i kući. Pa to treba umeti. To treba umeti. Dižemo kapu u svakom slučaju. Respekt, druže. Znači, dok je idiota, bit će i tebe. Pa njih je sve više, hvala Bogu, tako da prava popularnost tek sleduje. Da. Pre nego što čujemo ko se to nalazi na drugom i prvom mestu, imamo još jednu rubriku sa tobom koja se zove... Koliko imaš rubrika, čoveče? Vrlo si mi bio inspirativan, šta ti kažeš? Svaka ti čast. Imamo pobedničku izjavu. Dakle, čitam ti 3 izjave sa Twittera, ti biraš pobedničku, treba da mi obrazložiš zbog čega je to izjava koju si ti odabrao, zbog čega ostavila na tebe najveći utisak. Može. Prva izjava. Treba mi mozak Jovane Jeremić i samopouzdanje Didi Janković. Eto ga, oni dve desigirica trio. Sa Twittera, da. Sa Twittera nepoznati autori, dakle izjave koje su onako imaju dosta pregleda, dosta lajkova. Onako. Druga izjava. Malo je tužno što se danas više niko ne trudi oko nekog, nego sve u fazonu ako hoćeš, ako ne, ništa. I treća, sa 30-40 godina možeš da se muvaš sa likom od 20-30 i sa njegovim ćaletom. Ne kažem da treba, ali zabavno je imati to u vidu. Marko, koja je tebi izjava najupečatljivija i zbog čega? Pa svaka je simpatična na svoj način, ali meni se nekako najviše dopalo ovo vezano za strpljenje. Jer ljudi su generalno nestrpljivi, nervozni, brzi, brzo se živi, niko nema strpljenja ni u saobraćaju, ni na ulici, ni u pošti, ni u banci, nigde, gde god da odeš i odeš privatnu proslavu da radiš kad će moja pesma, ide, a odmah sad, znaš, nekako su malo ljudi izgubili to strpljenje. I sve je postalo previše dostupno, ne? Da, niko nema živaca, nikoga ne može više ništa da oduševi, su nekako malo potonuli i onda to mi je nekako ostalo najupečatljivije, nažalost. Hvala ti, Marko. Verujem da ste se vi kraj malih ekrana igrali, da ste odabrali izjavu koja je na vas ostavila najveći utisak, a mi smo blizu prvog mesta, a prvo da vidimo ko je na drugo. Na drugom mestu ove nedelje slušamo jednu saradnju MC Stojana i Zorane Mićanović, koja je pokrenula brojne priče, a oni su, koliko vidim, i potvrdili da su u vezi, tako da eto ljubav i posao na jednom mestu u narednoj pesmi. MC Stojan i Zorana Mićanović sa pesmom Namerno na poziciji broj 2 ove nedelje.
nisam Dragan, ja sam Stojan. Stojane! Šta se mala praviš tako naivna? Ne gledaš telefon kao 2-3 dana. Samo problem da bi mi napravila. Usred noći shvatiš meni ti dostana. A ja već danima u tvojoj glavi hodam ko da je revija. Pa ti se javim ja u neko gluvog doba da te nerviram. Sa kući još je rano, a ti luci za mnom. Igram toplo hladno, a znaj da nisam stvarno. Nisam namerno, ni poruku, ni sliku tebi poslala. Nenamerno, do jutra kod tebe budna ostala. Ma namerno mi radiš to i malo si me opila. Ma namerno mi radiš to, ti mala nisi normalna. Namerno, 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 namerno. Evo nas ponovo sa našim dragim gostom Markom. Kako se tebi dopada ova pesma, ova saradnja Zorane Vićanović i MC Stojana? Malo narodnjački uz rep, onako čudan zvuk. Pa meni je okej skroz, ja sam uvek za ljubav i nek su oni živi, zdravi, nek je njima lepo. A jesi neka vidio lepo da smo pevaju. u medijima nešto su rekli da je razlika u godinama između njih jako velika. A vidimo sad ove parove što se masovno razvode, između kojih je razlika u godinama ogromna. Misliš da to utiče na ljubav uvek? Ili da ljubav ne zna za godine? Pa ne znam Kakav ljubav. si ti stav? Pa ne znam ljubav za godine. Mislim, dvoma osobama ako im je lepo, ne treba nikoga osuđivati. Ne samo za ljubav, nego za bilo šta drugo. Ako se nađu dve osobe, ako je njima okej, pa ko smo mi da im to kvarimo? Mislim, pustite, ljudi, volite se, ljubite se, pevajte, uživajte u životu. To je moj stav, eto, prosto ja im želim svu sreću i čak mi i simpa što su ovaj duet odradili zajedno, zašto da ne, tako da... Osjeti se ta hemija. Da, meni je okej to sve skroz, baš su mi onako simpatični. Dragi moji, stigli smo do prvog mesta i zlatne medalje za ovu nedelju koja je sasvim zasluženo pripala devojci o kojoj smo danas dosta govorili, koju smo već imali prilike da čujemo. Na prvom mestu ove nedelje slušamo Milicu Pavlović, jednu lepu baladu i pesmu Praštaj. Uživajte. Ne daj na mene, priča kad krene, kada ti kažu beži od nje. 1000 ljudi, 1000 čudi, dah je ljubomorete. Ne daj na mene, priča kad krene, ja sam kod tebe došla sa dna. Ime mi brani, uz mene stani, ti si taj koji me zna. Praštaj sve moje mane i ne otvaraj rane, ako nekome nisam odolela. Dragi, telo je slabo, kažem srcu barabo, ali samo sam tebe volela. Praštaj moje inate, kako drugi da shvate, sebe samo nisam razumela. Jedan odlazi prvi, ode s njim liter krvi, ali bolje ja nisam umela. Ne daj na mene, priča kad krene, kada ti kažu beži od nje. 1000 ljudi, 1000 čudi, dah je ljubomorete. Ne daj na mene, priča kad krene,
sam kod tebe došla setna, ime mi brani, uz mene stani, ti si taj koji me zna. Praštaj sve moje mane i ne otvaraj rane, ako nekome nisam odolela. Dragi, telo je slabo, kažem srcu barabo, ali samo sam tebe volela. Bila je to fenomenalna Milica Pavlović koja ne prestaje da radi i svoje fanove iz dana u dan, iz nedelju u nedelju uvek obraduje nečim novim. Marko, ne znam da li si upoznat sa tim da mi u našoj emisiji imamo i mesto X, dakle mesto van konkurencije, favorita naše medijske kuće Top Medija. I ove nedelje jedna mlada nada na ovom mestu. Neki Marko Paunović, si se čuo za njega? Nikad čuo. Nikad čuo. Na mestu X i ti sa pesmom Halo, halo ljubavi. Pre nego što čujemo ovu fenomenalnu izvedbu, da li možda nam kažeš nešto više o samom snimanju pesmi i videu koje ćemo pogledati? Baš ste me ovako prijatno iznenadili, pravo ti kažem, nisam očekivao, dragi gledalci. To je zbog slepova, eto, samo ti kažem. Hvala ti. Pa to je cover od Ace Pauna, jednog pevača koji se više ne bavi ovim poslom, ali je ostavio u amanet jednu lepu pesmu i ja sam rešio da to odradim ovako nekom modernijem aranžmanu. Cover smo mu snimali na Novom Beogradu u Butik Trojici. Jako sam zabavljan kako je to sve ispalo, jedna lepa pesma, onako baš lep tekst, onako lepa balada i mislim da će se publici dopasti. To smo objavili pre nekih 2-3 meseca, tako da je relativno novi cover. Vidim da onako ljudima se dopada. Da, dosta pregleda ima. Da, dosta pregleda ima, onako lepa pesma za uvod. Ja obično otvorim večer sa tom pesmom i onako devojkama se naročito dopada i momcima, ali devojkama pretežno, jer je onako malo romantična pesma. Tako da eto, nadam se da će da se još više zavrti i da će da prođe dobro. Halo, halo ljubavi u izvedbi Marka Paunovića. Šta drugo da kažem nego uživajte. Halo ljubavi, halo halo ljubavi, gde si da si, javi se, a kad mnogo tužna si, da si srećna, pravi se. Halo halo ljubavi, imaš malo vremena, da se meni vratiš ti i da budeš voljena. Godinama živim sam, kako umem, kako znam. Godinama gde si ti, ja se stalno zapitam. Čujem imaš novi broj, drugovi mi rekli sve. Hoću da ti čujem glas, moram da te pozovem. Halo, halo ljubavi, gde si da si, javi se, a kad mnogo tužna si, da si srećna, pravi se. Halo, halo ljubavi, imaš malo vremena, da se meni vratiš ti i da budeš voljena. Tužna sudbino, proklinjem te opet ja, ludo je zavoleo ko nijednu do sada. Život bih ti dao svoj, da si sa mnom jedan tren, ne mogu da dočekam, sad ću da te pozovem. Halo, halo ljubavi,
Desi da si, javi se, a kad mnogo tužna si, da si srećna, pravi se. Halo, halo, ljubavi, imaš malo vremena, da se meni vratiš ti i da budeš voljena. Dragi moji, došli smo i do samog kraja današnjeg druženja. Marko, kaži mi šta od tebe možemo da očekujemo u nekom narednom periodu kada je u pitanju muzika? Pa od mene možete očekivati pre svega puno kvalitetne muzike, jer planiram ove godine dosta svojih nastupa u klubovima pre svega da snimam, da napravimo video projekat celog tog nastupa i da to emitujemo na društvenim mrežama, na TikToku, Instagramu Marko_Paunovic_official, tako da ko želi može da me zaprati, da tamo pogleda te projekte koje ću raditi. Pa eventualno tamo na jesen, zimu, kada prođe sezona svih ovih nastupa, privatnih proslava, krenut ću u potragu za nekom novom pesmom, pa se nadam da će biti i još boljeg povoda da se vidimo. I naravno Biće mi zadovoljstvo. I svim tvojim gledalcima pre svega, pošto je humoristička emisija, ja sam bar tako shvatio. Jel imaš nešto da im poručiš na kraju? Ljudi, smejte se, šalite se, družite se, nemojte držati telefone, nego razgovarajte među sobom, družite se, smejte se i slušajte dobru muziku i naravno gledajte emisiju kod naše prelepe voditeljke Mine. Top 10 lista sa Minom Batak. Da. Dragi moji, verujem da smo uspeli da dopremo do vaših srca i ove večeri i da vam ulepšamo veče osmehom i dobrim ritmom. Trudit ćemo se naravno i naredne nedelje da ispunimo vaša očekivanja. Ne zaboravite da nas pratite u repriznim terminima, da glasate za vaše najdraže hitove i da pratite naš sadržaj na društvenim mrežama. Moje ime je Mina Batak i želim vam ugodan ostatak večeri.